U večerašnjem spektaklu leteće oklagi i varjače, stavljaće se šnicle na modrice, a sve zbog jednog pitanja. Ko bolje kuva, muškarci ili žene? Večerašnju borbu će voditi sudija prefinjenog ukusa, Voja Nedeljković! Dobrodošli, dragi gledaoci. Nadam se da ste dobro jeli, jer od večerašnje teme može lako da se ogladni. Kulinarskim vrlinama i govornim veštinama večera će se voditi borba oko prevlasti u kuhinji. Da li su bolji kuvari muškarci ili žene? Dok se lično ne uverite ko bolje kuva, ne ginu vam kilogrami viška, ali zahvaljujući našem generalnom sponzoru, ni to nije problem. Spojem tradicije istoka i tehnologije zapada. Diet Plus, efikasno uklanja nepotrebne kilograme. Diet Plus, kilogrami minus. Znamo da mama uvek najbolje kuva, ali budite objektivni, dragi gledalci, da li su bolji kuvari muškarci ili žene? Pošaljite SMS sa porukom za muškarci ili žene na 3838. Daske za seckanje protivničkih rečenica na sitne reči su spremne. Kulinarski junaci ulaze u arenu. Kao rukometaš zaradio prvih 7 miliona evra, a onda se posvetio politici i ugostiteljstvu. U njegovom restoranu sigurno kuva muško, jer on smatra da su muškarci bolji kuvari od žena. U plavom uglu. Dobro večer, ja sam Vladimir Mandić, rukometaš Partizana. Došao sam danas da zastupam stav da su muški kuvari bolji. Vlada Mandić! Zdravo, Vlado. Dobro došao. E, dobro si stao. Tačno tu treba da budeš. Uvek lepa i uvek mlada došla je da zasladi ovaj meč. Iz njene ruke jela bi velika veličina muškaraca i čisto sumnjam da bi se neko žalio. U crvenom, ovog puta ženskom uglu. Ja sam Slađa Delibašić, estradni umetnik. Došla sam da branim stav žena, zato što mislim da su žene ipak bolje kuvarice i da se bolje snalaze u kuhinji. Slađa Delibašić! Dobro, lepo ovo izgleda. Oboje nasmejani i tako dalje. Nekoliko moram, ono, kao što sudija u boksu radi, da vam kažem pravila meča. Jeste slažete? Naravno. Recepti su jednostavni. Borite se 3 puta po 10 minuta. Odgovarate isključivo na pitanja u vezi sa temom. Dakle, ako krenete u neke digrasi ili da pričate gde je ko bio i šta radio, to je neaktivna borba. Znači, držite se strogo toga. Imate svako po 3 udarca. Kroše, direkt i aperkat. Pravilno ih rasporedite. Kada ga dignete, jedan ili drugi, prekidate sagovornika na 30 sekundi. I oni vam važe za sve 3 runde. Dakle, pravilno ih raspoređujte. Kad vam postavim pitanje, gledajte jedno drugo, ne u mene, ja nisam bitan. Ja mogu da vam sudim eventualno knockdown ili tehnički ako je udarac ispod pojasa i tako dalje. Jeste spremni za takmičenje? Da. Branite svoje stavove, zauzmite vaše mesta. Evo ga, udarac gonga je označio početak 1. runde. Da li je kuvanje muški ili ženski posao, gospodine Mandić? Pa i muški i ženski. Ne možemo generalizovati, ali češće to rade žene. Češće rade žene. Ženski. Ženski? Ženski. Zašto ženski, Slađa? Zato što žena treba se brine o kući i o poslu koji je u kuhinji, naravno. Ne muškarac. A da li je samo to, Vlado, briga o poslu ili je to u stvari potreba pokazivanja ne samo ono potrebe za hranom, nego i umeća, kaže se kulinarsko umeće. Ko je onda tu bolji, ženi ili muškarci? Muškarci su definitivno bolji kuvari. Zašto? Zato, pa, od 10 najboljih kuvara na svijetu, 7 je muškaraca. Dobro, najbolji da. Najbolji kuvar na svijetu je muškarac. Jeste. I ja iz svog iskustva znam da su muškarci bolji kuvari zato što gdje jedem,
Ali gledaj sada, ako gledamo, znači ono profesionalno polje, što se tiče restorana, hotela i tako to, i domaćinstva. Ne može se poradi opet žena koja je ovaj, u kući i muškarac koji je u hotelu i koji mora da servira tanjir sa 20 grama bifteka. Muškarac kad se uhvati nečega, to radi kako treba. Pa da, i kuvanja. Da radite drugi posao, žene su tu da brinu ovo. Kuvanju, još jedan put kažem. Da, kažu da je kuvanje u podeli kućnih poslova ženski posao, a najpoznatiji kuvari su muškarci. Šta je tajna u tome? Da li je ovo hranjenje svakodnevica, pa to može da se zbrčka bilo šta, tako. Pa može i žena, a muškarac kaže, a sad ću ja da pravim umetničko delo, prehrambeno i tako dalje. Šta kaže Mandić? Muškarcu za ozbiljne stvari. Opa. Pa i za ozbiljno kuvanje. Pa, do neka se slažem, ali opet ostavim pri svojoj činjenici. Slađo, kako da objasnimo gledalcima i sebi, i meni, i tebi, i svima, da najpoznatija jela skoro po pravilu nose muška imena? Da li je to slučajnost? Sote Stroganov? Ne, nema veze. Sandvič? Što je obično? Karađorđeva? Nema Karađorđuša. Ima Karađorđeva šnicla, je li tako? Ja bih to rekao drugačije, rekao neću, budem bezobrazna. Nije, bezobrazna, kasno ide emisija, može se kaže. A kako objašnjavaš ti to? Pa objašnjavam, zato što su to svetske imena koji su svetski kuvari dali, znači nema veze. Samo Karađorđev ima veze sa Srbijom. Aha, a to znači da su svetski kuvari muškarci, da su pošli od sebe. Da li je to tako, Vlado? Šta ti kažeš? Tako je, znači ja sam definitivno držim tog stava da su, opet kažem, muškarci su bolji kuvari. Možda zato što muškarci više vole da jedu. Uglavnom su muškarci gurmani, a ne žene. Pa da. Pa ja mogu ti reći da na ulici jako vidim dosta gurmanki raznih ovako. Ima i žena koja vole da pojedu i masno i dobro. Ima, generalno muškarci više vole da jedu. E sad, u čemu je tajna? Da li žene to rade po rutini? One moraju i da čuvaju decu, da spremaju, peglaju, i kuvanje, je li tako? Da. A muškarac kaže, ja ću sad da budem hedonista, sad ću da smislim da li ovdje ide origano ili ide umak, ili ću da stavim ovdje jasmin. Ili ću da stavim ne znam šta. Da, naravno, ali opet kad pogledate, manje je muškaraca koji kuvaju, a više žena koje to rade svakodnevno. Tako da prema tome, ako pogledate opet, ima žena koje više kuvaju i brinu o klopi nego što su to muškarci koji su zaposleni ili u hotelima ili u restoranima. I mislim da je, evo reci i sam, da je lepo kada vidiš da ti žena kuva, ne sad ti staviš kecelju i kuvaš ti. Naravno, slažem se. Ja sam rekao, žene su češće kuvane. Uglavnom 90-95% žena znaju da kuvaju. A su one naterane na to, prinuđene ili to same žele i vole? Sve jedno, ko će prvi? Ne, naravno. Ne, ali evo, još jedna stvar. Kada ostaviš muškarca u kući, da. I kada on mora da skuva i da čuva decu, naravno da neće skuvati ništa, nego će se boriti sa decom. A ostavi ženu, ona će da skuva, da posprmi i sve da uradi i da dočeka svog muža. Dobro, bolji ste za kućne poslove, priznajem. Da, to je sada dobijemo već kvantitet posla, ne kvalitet posla. Tako. Ti imaš restoran, otvorio si svoj restoran. Šta te ponukalo da zaposliš muškarca, glavnog kuvara, a ne ženu? Tražio sam dobro kuvara ili kuvaricu. Preporučili su mi kuvara. Eto, opet dokaz da su muškarci bolji kuvari. A, to je znači... Nisam ja tražio muškarca kuvara, nego su mi preporučili. I kod dvojicu kuvara ima muškarac. Opet kažem, za internacionalnu kuhinju bolje muškarac, ali i za naše podnevne žena. Dobro, u čemu je razlika između muškog i ženskog kuvanja? Osim u količini prljavog posuđa. Pa velika razlika. Velika razlika, zato što mislim da opet, znači pominjem, domaćinstvo gde žena mesi testo, gde razvija pite, gde pravi razne stvari, dok muškarac kuvar više to onako servira da to bude lepo na tanjiru, a koliko je ukusno, opet kažem za domaćinstvo. Ajde, 30 sekundi, Vlada udari okruše slađi sutra u novinama, da čujemo zbog čega. Izvoli, Vlada. Mislim da se muškarci, mi se više posvetimo tom kuvanju. Recimo, ja znam ponešto da skuvam, i ja kada pravim, recimo, volim rižoto da pravim, ja kada pravim ta rižoto, istina je uprljan sve živo posuđe koje ima u kuhinji, ali ja se toliko u to unesem. I stvarno, nije što ja pravim, ali je to ekstra. Znači, posvetimo se tome više, a vi to odradite onako. U kodu. Opa, udarac, direkt, kupila slađa, ne, mi napravimo ukusno i posvetimo se posle i vama, što vi to ne znate. Onda niste ni na jednoj strani maksimalno.
Opa, znači, direktna prozivka. Dobro, kada pričamo o tim svetskim kuvarima, kako je došlo do te podele? Žene su nekako uniformisano prihvaćene da budu kuvarice, manje zbori da ti ručak ne zagori, a kuvar dobija titulu gospodina, dobija titulu sa neverovatnim platama. Čak postoji jedan interesantan podatak, ne znam da li znate, da poslednjih nekoliko godina u interesovanju za školstvo je najveća interesovanje mladih ljudi u ugostiteljskim drugim školama baš za posao kuvara, jer su deca čula priče da oni dobijaju u današnjim uslovima po beogradskim restoranima, ispravite me ako grešim, ako znate, tipa 1000, 1000 i po, 2000, 2500, pa i 3000 nečega što se zove euro. Tačno. Da li je to tačno i da li to ima veze? Da čujemo, Vlado, šta kažeš ti? Pa jeste, stvarno, kuvari su veoma dobro plaćeni i kod nas, a pogotovo u inostranstvu, pogotovo po tim nekim skupim restoranima i hotelima. I vjerovatno su klijenti čuli tu priču i onda im je, onda su pisali to. Kulinarstvo, evo, kažu je kulinarstvo. Dobro, kakvi si ti, na primjer, imao zahteve prema kuvaru koga si zaposlio u svom restoranu? Osim toga da bude visok, ima plave oči, da eventualno održava higijenu, što je normalno. Nego, koje vam mora da ima karakteristike? Šta da zna da radi? Zna da kuva dobro, naravno. Preporučili su mi ga, imam jednog kuvara za talijansku hranu i jednog za našu hranu. I takve sam tražio, njih su mi preporučili. Ja sam probao njihovu hranu, da vidim kako kuvaju. Dobro. I odlično. Ko je tebe slađe više oduševio? Ne mislim u privatnom životu, nego u gastronomiji. Kuvaric ili kuvar? Ako si negde jela sa strane. Po restoranima sigurno jesi, kod nas i u inostranstvu. Iskreno. Da. Meni su bolje žene. Bolje žene! Ti si veoma subjektivna. Zato što je kuvara dobiješ parčence i lep serviran tanjer i uvek ću reći, znači bila sam putujem non stop po restoranima, po inostranstvu i tako to. Ovde se najbolje jede i ovde su stvarno žene vrhunske. Što se tiče, opet kažem, klope koja je trenutno za naše muškarce. A što se tiče restorana, opet priznam da su tu stvarno muškarci. Ali ajmo malo po estradi, dolaziš iz tog sveta, iz tog miljeja. Ajde, znaš mnogo. Žene. Žene, pevačice, umetnice, igračice, pa nebitno ko je bilo kojim poslom se bavi, da je estradna ličnost, mislim da su ipak bolje žene. A, dakle, muškarci. Estrada. Estrada. Kod sportista je malo drugačija priča. Sportisti krenu, potpišu neke ugovore, odu po nekim zemljama, Rusijama, Italijama, Nemačkama, jedno vreme žive u klubovima, imaju tamo neku hranu, ali moraju sami da nauče. Da li je tu situacija drugačija? Pa da, ja sam igrao u inostranstvu u Španiji i Njemačkoj i tada sam je naučio da kuvam. Doduše, znam samo nekih 4-5 jela i tad sam bio, morao sam da kuvam, ili jednostavno ne mogu baš svaki dan da idem dva po dnevno u restorane, pa sam bio prinuđen da naučim da kuvam. Aha, dobro. Da li ste prisustvovali nekim raspravama, kada ste se nalazili na nekim manifestacijama, svečanostima, gde je bilo prepucavanja sa argumentima ko bolje to radi, muškarci ili žene? Da li među vama, sportistima, ugostiteljima, postoji ta neka, da kažemo, nadmudrivanje ili ovde na estradi? Da čujemo, Slađo? Da, postoji, naravno. Imala sam puno puta da čujem da ono, kao muž i žena, ma ne, ja sam bolje uradio to i to. Priznajem samo jednu stvar, da naši muškarci bolje prave roštilj. I to je posao za naše muškarce. Isprže bolje. Naravno, da založi, da uradi sve što treba i da stavi lepo meso. Dobro, to da. Dakle, da čujemo, da li je Vlada sme nešto da prizna ovako javno na televiziji da su žene bolje u kuhinji, a da to nije samo pravljanje zaprške, stavljanje, ne znam, nekih specijalnih dodataka. Ajde, kaži da li ima nešto bolje. Ma bolje, razumeš, ono, žena kuva, ti dođeš i to da... Razumeš ti ono? Da, ovo su već sada malo erotske scene. Ja ne bih da to odgovorio. Ovo neće da odgovoriš, zdržava se. E, a zamisli ti kuva što dođe žena, nije to to? Slađa me postidila. Da, ti recimo u keselji bez ičega. Nije neka slika, je tako? Za razliku recimo neke dame. Tako. Au, dobro. Tamar za tijelo da kaže. Završi, evo, Tamar je tijelo da kaže. Završili smo prvu rundu bez ulupanih jaja i urne bez salate. Pa da čujemo šta poznati misle o kulinarskim umećima muškarac i žena. Reč poznatih. Pa u današnje vreme i u vreme današnjice to deliti nešto na ženski i muški posao mislim da nije pametno, pa isto tako i kuvanje. Smatram da je na neki način zajedničko, mada u 90% slučajeva to žene rade i to mi završavamo. Kuvanje je i muški i ženski posao.
Sad, da li bi trebao da elaboriram na ovu temu, ne znam, ali pretpostavljam će biti još neko pitanje vezano za istu temu, pa ću onda da kažem još nešto. Da, sa tog aspekta, ako pogledam, jeste kuvanje ženski posao. Najbolji kuvari muškarci, zato što se oni time bave profesionalno, a mi to radimo zato što moramo i zato što nam je to potreba. Vrlo rado bih se nekada odrekla tog luksuza što moram da kuvam svaki dan, i ne samo da moram, ja inače i želim. Moja kuća nikada nije bez ručka, ja prvo ustanem, napravim ručak, pa tek onda izađem iz kuće. Tako da ako gledam sa tog stanovišta, onda sam ja odlična kuvarica, ali ako gledam sa tog stanovišta da oni završavaju škole i fakultete da bi bili u tome dobri i uspešni, onda su oni bolji. Mislim da u podeli kući poslova uvek žena više kuva nego muškarac, iz prostog razloga što žena nekako po defoltu više vremena odvaja za te domaćinske poslove i ona se nešto ne trudi da pravi neke egzibicije, nego onako neka standardna ili ukusna jela koja mogu da možda i traju par dana, da prehrane četvoro ljudi i tako dalje. A muškarci, pošto manje vremena odvajaju, onda oni recimo odvaja jedno mesečno, kao ja na primjer, vremena i onda se ne opterećuju da li će to biti da se prehrani porodice, nego da to onako izgleda i lepo spremljeno i da bude malo egzotično i tako dalje, pa se posvete tome, a sudove naravno onda opet opere žena. Naravno da muškarci imaju više smelosti da eksperimentišu u kuhinji zato što to rade jedanput u šest meseci. Pa znate, ja kada bi jedanput u šest meseci pravila samo rižoto od morskih plodova ili tako nešto, to bi bilo čarobno. A ovako mi isprlja 200.000 sudova, stavi on to sve na mesto, ali ja posle toga moram opet nešto da uradim. Tako da nije to smelost, nego je to samo više slobodnog vremena. Naravno, evo recimo ja sam postao ekspert za kinesku hranu upravo zato što sam eksperimentisao. Ja sam recimo se trudio da što tanje sečem, ne znam, prčiće teletine, pa prčiće svinjetine, da bi pravio wok, jeli, pa sam, ne znam, eksperimentisao sa indijskim orasima, sa kikirikijem, pa ubacivao neke začine, slatki soja sos, pravio svoj kineski sos, tako dalje, slatko kiseli. Sad, kad bi moja žena svaki dan eksperimentisala, mislim, to bi joj na nos sve izašlo. Koje osobine treba da poseduje dobar kuvar? Pa ako mene neko pita kao laika, ne kao profesionalca u tome, to je da bude veliki, veliki gurman. Dobar kuvar definitivno mora da poseduje talenat za kreativnost. Znači, mora da bude kreativan. Jer je dobar kuvar, kao što recimo, na primjer, moj otac, fantastično znao i da aranžira i da seče i da se posveti tome i tako dalje. To ne može da radi čovek koji nema kreativnost, koji nema neki osjećaj za neku, za vizuelno i tako dalje. Poštovana publiko, kako se vama iz vašeg iskustva čini ko bolje kuva, muškarci ili žene? Pošaljite SMS za jedne ili za druge na 3838. Da još malo zakuvamo situaciju, dodat ćemo pojačanja. Profesor na Fakultetu dramskih umetnosti, autor i voditelj legendarne kulinarske emisije Kuvati srcem. U plavom uglu. Dobro večer, ja sam Velimir Dejanović, profesor Fakulteta dramskih umetnosti. Ali ovde sam iz sasvim jednog drugog razloga. Naime, u mojoj emisiji Kuvati srcem, koju sam vodio 10 godina na televiziji, kuvalo je ukupno oko 2000 žena i oko 2000 muškaraca. Iskuvali su, verujte mi, ne baš uvek ukusni, ali oko 4000 jela. Pa ko onda bolje zna ko je bolji kuvar? Veca Dejanović! Poštovanje. Profesore, dobrodošli. Hvala. Izvolite, zauzmite vaše mesto. Pevala, a Boga mi i kuvala na farmi. Večeras je naša draga gošća dobrodošla da zakuva atmosferu u crvenom uglu. Ja sam Svetlana Tanasić i došla sam večeras da branim i odbranim stav da su žene bolje i snalažljivije u kuhinji nego muškarci. Svetlana Ceca Tanasić! Dobro večer, izvolite, zauzmite mesta. Možete skinuti rukavice. Dakle, postavljam pitanja novim učesnicima, dok borci iz prve runde, a to su Slađana i Vlado, imaju pravo da repliciraju svojim neiskorišćenim udarcima ili da dopune svoje, da kažemo, prijatelje, partnere u ovoj rundi. Idemo, druga runda.
početak druge runde. Profesore Veco, najpoznatiju emisiju o kuvanju u Srbiji Kuvati srcem. Vodila su i kuvala u njoj dva muškarca. Zašto ne dve žene? Pa zato što su dva muškarca imala vremena da 10 godina odsustvuju od kuće i da ne moraju da kuvaju svoje dece. Bravo, bravo. Kako se uklopilo to? Fakultet dramskih umetnosti, kuvanje, koji je tu spoj? Šta se našla kao zajednički motiv? Zajednička stvar je tu pre svega kreativnost. Dobre. Muškarci, dakle i producenti kojima ja predajem tu nekakvu kreativnost producentsku, jel, tim se bavimo na Fakultetu dramskih umetnosti, između ostalih jel, stvari, moraju da budu kreativni, a moraju da budu kreativni kuvari. Dakle, tu je ona jača strana muške kuvara. Znači. Da li se Ceca slaže s ovim što je profesor Veca rekao? Ne, Veca, tu je Ceca. Da čujemo, dakle, da li je to, da li se slažete ili ne, šta kažete oko kreativnosti? Da li su žene onda nekreativne? Ne slažem se, u služno poštovanje. Biti kreativan sa 4 krompira sa 1 pilićim kiljcetom, to je umetnost. Da. Stani, samo trenutak, samo odmah. Direkt, ali morat ću da ga uzmem. Uzmi. Pazi, prvo se izvinjam što potrebujem direkt protiv dama, mislim, to stvarno nije u redu ovako ovom... Ali takav je boks. Dobro, tada se radi, ali... Dobro, pazite ovako, prvo mislim da kreativnost ne zavisi od toga šta imate. Možete da vi osmislite šta god hoćete unutra. Vi u kuhinji često nemate ništa nekad pa napravite. Veliki kuvari su, znate koji najkreativniji? Oni koji rade na brodovima. Na brodovima nemaju šta. Nakon mjesec dana plovidbe ništa nemaju, ali rade uglavnom muškarci. Nemate ni jednu ženu kuvara na brodovima. Znate. Opa, evo ga direkt. Ceca udarila Vecu. Da vidimo kako. Rekao ste na brodovima preko okeanskim, je li tako? I drugim. Da je putu, u redu. Uglavnom tu se putuju ljudi koji imaju dubog džep, koji hoće da provod, hoće dobru hranu. E, ajdemo sad ovako. Kreativni su jer je brod pun hrane, opremljen je, znači plovi se ne znam nija koliko, ali da odete u jedno srpsko selo gde čovek živi od zemlje, od kiše, da će biti grada, da će roditi ovo ono i nahraniti 7 do 10 ljudi. Slažem se sa vama, međutim, treba biti kreativan. Ne, treba biti kreativan, pazite, na jednom tankeru, na jednom trgovačkom brodu, nemate vi tamo svašta jastoga i koješta pa da smišljate, pa ste kreativni u startu. Da, ali oni imaju sami neke hrane za određen period. A u srpskom selu, boga mi ima svega i svačega, ne dirite mi srpsko selo. Znate koliko ima prasića, jagnjića, izađite malo, prošetajte tamo, fantastično. Bilo neka profesora više nema, verujte mi. Ima, verujte, evo, prošetao sam neki dan, fenomenalno, evo, prasiće mali. Divno! Razbuktava se borba. Branjenje muške strane, branjenje ženske strane. Slučajno muškarci brane muškarci, žene žene. Idemo sad s ove strane, postavljamo. Uvijek pitanje važi za obe strane, to me nadam se jasno. Da li muškarci imaju više smelosti da eksperimentišu u kuhinji? Pitanje za ovu stranu. Ceco, Slađo, evo, Ceca može prva, pa da čujemo. Oni mogu sve. Pa možete i vi sve. Pa dobro, baš ovaj... Ja kažem, mi živimo u zemlji Srbiji. Dobro. Mnoge stvari se, kao što ste rekli u prvoj rundi, nose muško ime. Dobro. Karađorđevašnica, te ovo, te ono. Mogu oni da eksperimentišu u kuhinji, ali na što će to da liči kad se to završi? Treba prodati. Tako je, kažu ovi. E, treba prodati. Ne. Samo trojte. Bravo. To je to. Imaju više vremena da mogu da kreiraju ono što zamisle, dok žena opet mora da se posveti deci. E, su imali kroše. Ja se izvinjavam. 30 sekundi, nisam vidio, profesor, izvinite. Samo trojte. Dakle, prva stvar. Obak, povedjete tu Karađorđevu šniclu. Kao ona Karađorđeva šnicla, ovo Karađorđeva šnicla, ona. Znate kome je ona napravljena? Jednoj ruskoj balerini u čast. Smisluje srpski kuvar, muškarac. I napravio. Čovek. Znači, to je nešto vrlo specifična jedna stvar koja je ovako napravljena. Ali tu ima još nekoliko interesantnih stvari kada je ta kreativnost, znate, u pitanju. Kreativni su muškarci, da li ne mogu da naprave nešto divno? Mogu, zato žena se prosto plaši u kuhinju. Znate, ako da je napravi, da, ako napravi nešto dobro, familija je gladna. A muškarac je kreativac, ođe u restoran, oće to malo da šutne sa strane, znate, tamo. Tako je, i zato je on bolji. Pa opet pričamo o restoranu. Pa pričamo i... A evo, upravo to. Opet pričamo o profesionalizmu. Što se dešava u restoranu. A šta je u kući? Mi pričamo o kući. Evo da kažem, opet. Što se kaže, ja sam Srbijanka od glave do pete. Slava, srpska slava, dajte, molim vas. Žena treba da spremi slavu, treba da umesti slavski kolač. Treba da spremi... Slobodno kažete. Treba da spremi predelo, treba da spremi glavno jelo, supe ili čorbe, ne znam šta. Da dočeka, naravno, da dočeka slatkiše, treba da dočeka goste, da ih dvori ceo dan i da bude nasmijena i vedra, a dajte molim vas o čemu se priča ovde.
Imaju. Molim lepo, ali nemaju platu u kuhinji. To se podrazumeva kao to, ti si žensko, ti tu moraš da znaš i ti to treba da znaš. A kad se radi o nekim elitnim restoranima, to su debele i lepe plate. Joj, profesore, znate kako bi ja bila kreativna? Ja. Dobro. Ovo sa Slavom je u redu, slažem se. Međutim, znate šta sad to? Čak kako bi bili kreativni. Muškarci ti za tu Slavu moraju da zarade, da rade u tom nekom restoranu, recimo, ili negde drugde, pa da skupe sve to. Nije za Slavu, to samo poklonjeno, onako neko ti dođeš tamo, pa ti neko sve to ispoklanja. Na kraju, recite mi samo, ko stoji pored stola Slavskog sve vreme? Domaćin stoji, mora da stoji. Nema sedanja dole. Svako ima svoje poslove na Slavi i mislim da tu nije baš onako pravi udarac bio. Dobro. Dolazimo do pitanja gurmanluka. Nekako se reč gurman nekako i u rodu odnosi na muški rod, je li tako, gurman? Međutim, da li imamo gurmanki? Da li je došlo vreme kada svi možemo hedonistički da uživamo onome što se pravi? Bio to makar obično sendvič koji sam ja pravio kod gospodina Veca u emisiji. Nije neki specijalitet, ali može da se napravi. Ili su u pitanju neka hrana koja zahteva više, da kažemo, elemenata za pripremu i tako dalje. Dakle, ko postaje više gurman? Da li smo svi ravnopravni ili nismo? Izvolite, Vlado, Veco, izvolite. Profesor, vi prvi. Ja prvi, dobro. Pa ja mislim da jesam gurman, ali ja sam gurman u određenom delu dana. Ja jedem najviše ujutro, za doručak. I onda to malo preskačem i to. I bavim se, u stvari, podržavam jednu varijantu hrononutricije i načina ishrane i jedem uglavnom jaku hranu ujutro. Čovjek tako treba da radi, da živi svako jutro, da jede dobru, pravu, jaku hranu. Dobro, da čujemo ovu stranu, sve jedno, kogod želi, prvi, drugi, dakle, da čujemo. Ja se slažem do nekle, ali mislim da opet stojim na stranu ove žena, da ipak žene više paze šta će jesti i kako će izgledati nego vi muškarci. Aha, da li se slaže ili ne, da čujemo Veco. Pazite, procentualno to kad pogledate celu stvar, kad razmerite i kad pogledate šta imate, kad uzmete ozbiljne rezultate napravite, to i baš nije uvek tako. Da li kad žena kaže moraš da se hraniš pravilno, po onom standardu da izgledaš super, onda to vama ne odgovara. Ne odgovaram da jedete samo pileće, belo meso, karfioli i tako to, nego ako želite nešto. Brokoli. Jel tako, brokoli, razne stvari. Dobro. Zavisi kako za koga, evo imate. Zato postoje veliki stručnjaci u ovoj zemlji, hvala Bogu, koji mogu to da nam pokažu i to treba poslušati ljude koji su to razli. E sad, dakle, imamo tu polarizaciju na to. Kuvarica ili kuvar? Kućna ili profesionalna varijanta. Govorimo o restoranima, hotelima, brodovima i tako dalje. Međutim, vrlo često pojavljaju se sada u posljednjih nekoliko godina stručni časopisi koji se bave kulinarstvom, horekom, ugostiteljstvom i tako dalje. I da li ste primetili da se najviše pojavljuju tu muški kritičari, novinari, pisci koji ocenjuju takav je ambijent, takva je hrana, inače, ovo je malo falilo bukea, ovome je hrana, ovde je bilo malo i tako dalje. Otkud muškarci da sad postaju nekako reprezentativni kao novinari u smislu kritičara, postavke tog, da kažemo, hotelijerstva, somelijerstva i tako dalje. Ko želi prvi da odgovori? Sve jedno. Imate li vi odgovor neki? Izvolite. I tu je vrlo jasna stvar. Znaš zašto muškarci? Muškarci uvek mogu da kažu, dođe u kući, lupi šakom o sto, znaš, i kaže, e, ženo, ovo ti nije valjalo ništa, ceo dan radim tamo i sad ti meni kuješ nešto od ovo. Jel' tako? Na tome. Znači, oni su samo prešli to što radi inače kod kuće da rade u novinama. Ovi viču ua. Crveni viču ua. A šta kažu Ceci ili Slađa? Sve jedno, izvolite. Ceco. Pa ja sam malo pre rekla, neću da se ponavljam, muškarcima je bukvalno sve dozvoljeno. Bukvalno. Znači, mogu da nas kritikuju, što o kulinarstvu, što o modi, što o ovome, što ono, pogotovo i javno ličnosti, kao što smo Slađa i ja i gospodin i profesor. Tako da, ne bi ja mnogo o tome da polemišem. Sve sam rekla, muškarcima je dozvoljeno sve, malo te ne. A kako da objasnimo pojavu? Jamie Oliver, Russ Bland, sve najpoznatiji, uzimaju ljudi milione novca, kuvaju jela i žene gledaju kako je, šta uradio ono sad, ili spasirao. Jeste, pasirao je, ma nije, bre, procedio je. U čemu je, što su tome? Zato što žene u inostranstvu nemaju vremena da kuvaju, voju. Dobro. Naravno. U čemu pričamo, pa naravno se baviti muškarci. Šta kaže ova strana? Ne idu se ošte kuhinje, ni doperu, ni dočiste, ništa. Aha. Čoveče, vodim u restoran, ne želim da se prljam, ne želim da smrdim na hranu. Na zaprašku i ostalo. To. Dobro. Tako je. Šta kaže ova druga strana? Tu treba reći nekoliko stvari. Prvo, iza Jamie Olivera, kao moramo priznati, iza mnogih uspešnih muškaraca, stoji uvek neka uspešna žena.
Znači, gospodin Jamie Oliver ima odličnog producenta, žensku osobu, koja je stvorila čitav taj njegov imidž pre oho-ho godina, da kad je on počeo da time da se bavi. Znači, to svaka čast njoj, ali svaka čast... Opa! Opa! Evo ga! Ding dong, ding dong! Niko nije pogođen trulnim paradajzom. Dobro, živi se zdravi, dobro. Niko se nije opekao na rernu, pa sa srećom dođu smo i do kraja druge runde, i do mišljenja naroda. Narode, ko su bolji kuvari, muškarci ili žene? Šta kažete? Naravno da su muškarci. Šalim se. Žene, ali ima dobrih muškaraca. Muškarci. A zašto tako? Zato što više pažnje posvete kuvanju i trude se da ženi udovolje. Pa znate šta, mi žene kuvamo zato što moramo vrlo često, a muškarci kuvaju iz zadovoljstva. Tako da ja glasam za žene, ali mislim da su i muškarci jako dobri kuvari. Pa zavisi sve od slučaja do slučaja. Ne mislim generalno da su muškarci, ima i dobrih žena kuvarica. Bolji muškarci. A zašto? Pa zato što to muškarci rade sa voljom, a žene rade što moraju. Pa mislim da su muškarci, imaju oni više vremena. Muškarci, 100%. Kažu da bolje muškarci se pokazalo su u stvari, muškarci bolje kuvaju. Sada ispada da su muškarci, jer se više angažuju od žena. Žene beže od šporeta jer im se više ismučilo, pravda vam kažem, polazim od sebe. Pogledajte, šefovi restorana, dobri kuvari po restoranima, hotelima su muškarci. U većini slučajeva. A kod kuće kuvaju žene, to je tačno. Ali to ne znači da bolje kuvaju. Pa ne mora da znači da je ženski posao. To su žene preuzele na sebe tradicionalno. Inače, muškarci bolje kuvaju zato što nisu umorni od drugih stvari. Po meni je to. Znači, oni ne peru, oni ne peglaju, oni daju maštine volju, seckaju, imaju ceo dug dan, kad se time bave i kad žele, kad ne. Moji niko ne kuva od muškaraca. Moguće da se oni više posvete tome, jer žene, znate šta, uvek imaju i drugih poslova i tako, moguće da je to u pitanju, ne znam. To je karijera. Po čemu vi mislite da žene koje su u karijeri kuvara i šefova i šta ja znam, isto tako nisu najbolje na svetu. Ali jedna je stvar kad se to radi kao profesija, a druga je stvar kada radite kao obavezu koju morate da radite svaki dan. Kakav biste sud vi, dragi gledalci, dali o kulinarskim umećima muškaraca i žena? Ko je bolji? Pošaljite SMS sa porukom za muškarci ili žene na 38-38. Ali mogu i muškarci da glasuju za žene i za muškarce. A i žene mogu da glasuju za muškarce, a i za žene. Sve je dozvoljeno. Za one koji vole da jedu, bez obzira na polnu pripadnost kuvara, imamo dobru i pravu stvar. Istočna tradicija i zapadna tehnologija spakovana u Diet Plus pomožu vam da se rešite viška kilograma. Diet Plus, kilogram i minus. Treća runda. U trećoj rundi pitanja se postavljaju svim borcima. Svi mogu da repliciraju svojim neiskorišćenim udarcima i mogu da dopunjavaju svoje partnere ukoliko dobiju reč. Evo nama donga gonga i početak treće odlučujuće runde. Gledaoci glasaju za jednu i drugu stranu. Da li će žene izboriti da žene pobede kao kuvarice ili će muškarci izboriti da muškarci pobede kao kuvari, ne znamo. A da li ženama treba ostaviti da kuvaju uobičajena jela, a da mudrovanje i inovacije prepuste muškarcima? Šta kaže ova strana? Šta ti kažeš, Vlado? Naravno, ja mislim da je tako. Dobro. Kao što malo pritvrdio muškarcu za ozbiljnija jela, dobro, kao profesionalcu puno bolji, zato njima ta ozbiljnija jela treba prepustiti, a žene ove klasične stvari. Ovo. Sarma, grašak, boranije i ostalo. Da. Dobro, to kaže. Evo ga, Kroše. Evo ga, Kroše, slađe udarila ponovno Vladu. Da čujemo, 3 sekundine. A šta, tebe iz, ove, šta je za tebe ozbiljno jela? Specialiteti razni. Koji? Znači, pa to sve spremamo i mi. Specialiteti sa raznim dodacima i tako to. Znači, ne. Mislim da svaka žena želi da obraduje svog muškarca i da kuva sa
punim onako srcem i voljom da obraduje svog muškarca. Znači, ne spremamo klasično jela, nego isto to da izgleda kao u svetskim restoranima. A ja ne... E, to rade prave žene. Evo ga, evo, imamo ovde, gospodin Dejanović kaže aprekat. Nema, moramo odmah aprekat, izvini, molim te, ovo nije boks, ali mora. Dakle, definitivno, ja osjećam potrebu, ne retko, nego da svojoj ženi skuvam nešto lepo. I mislim da to rade mnogi muškarci danas. Kako se vreme menja, menja se u Srbiji ovde. Da sve veći procenat muškaraca, pa i onih koji imaju, ne znam, 18 godina, 16, 17, pa idu u srednju neku školu tamo da uče za kuvare, i oni koji su u svojoj kući, bave se nekakvim strašno ozbiljnim poslovima u životu, sve više i više žele da skuvaju nešto lepo za svoju ženu. Ja ih malo poznam. Tako. Ja isto. Malo poznam takvih muškaraca. Divno. Dakle, Ceco, da li ženama treba ostaviti da kuvaju običajna jela, a muškarcima? Ne. Zašto? Ne. A što da kuvaju samo običajna? Pa, ja se ne raspaljam, ja samo pitam. Ne, eto, ja na primjer... Kupu sa rebarcima. Da, da. To je obično jelo. Pa recimo neki... zašto, na primjer... A biftek sa par nekih komadića, ovi... lepo serviranih, onda je to kao neki specijalitet. Na primjer, da, ili na primjer, pita žena, pita suprug, šta imamo za ručak, kaže imamo ručak, imamo nešto slatko, imamo dva u jedan, no, imamo sladak kupus, recimo, i to je slatko, recimo, može da bude i tako nešto. Tako. Na primjer, ali, da čujemo, evo, kažete njima, Cecu, izvolite. Ovako, ja se bavim ovim poslom kojim se bavim, znači pevam, zauzeta sam od petka do nedelje, Slađa takođe se bavi tim poslom. Ja stignem u ponedeljak i da skuvam i da spremim i da spremim nešto slatko i smatram da žena ima mnogo više prava da polaže na kuhinju i u kuhinju nego muškarac. Znači, ne pričam samo o kuvanju. Dobro. I zašto bi žena da skuva ili pasulj ili sarmu ili, ne znam, krompir paprikaš ili da ne nabrajam sad. Dobro. I ja znam da pravim x specijaliteta, ali... ja imam sreću da moj muž voli stara srpska tradicionalna jela. Nije da ne voli da umasti prstiće sa nekim novim specijalitetom, ali više voli on tu domaću hranu. Da, dobro. Samo jednu stvar da dodamo. Ja sam za ono pravilo. Znači, 30% žena u skupštinu, a 30% muškaraca u kuhinju. Mi nismo za to. Ja nisam za to. Niste? Ne. Muškarac treba bude muškarac. Evo, sad smo došli pomalo. Pata jedan direkt odmah, molim te. Ovo ne može evo, ovako. Evo, mi da čujemo. Ovo smo došli do glavnog sukoba. Jer muškarac nije muškarac ako kuva, jel tako? Pa jeste, ali možda jedno godišnje da napravi nešto tako. Dakle, žene su krive, očigledno vidite ovde. Dakle, definitivno jasna stvar. Žene se bore protiv muškaraca u kuhinji, jel tako? Ne, zato jadni muškarci moraju noću da tajno kuvaju u restoranima. Ne, jadni. U stvari, vi ste nas istrali iz kuhinje. A šta kao ti spremaš i ti bi spremao? Ne, tako prosto. Pa ne, istorija kaže, pravi istorijski čovek, muškarac je kuvao, znalo se. I posle ste nas polako kroz vekove malo izgurali napolje i sad se mi vraćamo. Ja, ne, ne. Preuzeli pisu. Ja, ne, ovdje kod nas. Proći će dosta vremena. Svaka profesija nosi svoju sujetu. Prirodno je biti sujetan. Mislim, normalno. Da li ste primetili veću sujetu kod žena koje kuvaju ili kod muškaraca koje kuvaju? To jest, da li ste sujetni kuvarice ili kuvari? Vlado? Kuvari su sujetni. Jesu? Znam, da. Jesu sigurno. Zašto? Pa evo, to sam sad vidio po mojim kuvarima. Znači, jednostavno ne primaju druge savjete, misle da oni to najbolje znaju i to je vjerovatno puno jača sujeta nego ona ženska u kuhinje govori. U kuhinje? Da. Dobro, Vesno? Pa ja nemam ta iskustva u kuhinjama u restoranu, nikad nisam imao restoran, moram da priznam. Ali verujem da to nema veze sa polom, ta sujeta. Dakle, to verovatno ima veze sa nekim drugim stvarima. Muškarci, oni koji rade, znači ljudi u nekim restoranima kojima je to profesija, da li su to muškarci i žene, nije bitno u ovom trenutku, oni su sujetniji sigurno od onih ljudi koji to rade svaki dan u svojoj kući. Dobro, šta kaže ova strana? Pa ne. Muškarci su definitivno sujetniji. Muškarci, jel da? A što, ko im je stavio soli na rep? Šta se desilo? Pa ne znam, zato što onog trenutka kada dođeš mu nešto sugerišeš da kažeš on kao, aj molim te, kao pomeri si i tako to znači. A znači ženama je sve jedno šta skuvaju? Ona je skuvala pa napravila, ili šta? Pa ne, nije sve jedno, naravno. Nego? Tamo posla. Da. Nego jedno samo mu daš do znanja da ne treba se mu mota tu, nego treba da čeka on da pojede što mu žena spremi. Ma neka ga, nek se mota. Nemam ja ništa pravo, pa nek se mota. Ne, ja ne volim da se mota. Nek se mota, nek bude tu.
Mota je futbaler Chelsea, španac. Ali, ali... Ne, neka se on mota u kuhinji. Dobro, nemam ništa mota, protiv. Dobro. Malo češće. Dobro. Nemam ništa protiv. Ne, fino, ne, ne. Fino. Koliko ima istine u izreci da ljubav ulazi na usta? Imamo ovde, dakle, estradu, imamo sport, imamo, što se kaže, akademskog profesora ovde i tako dalje. Dakle, koliko ima istine u izreci da ljubav ulazi na usta? Ko se bolje snalazi u spremanju specijalnih večera? Može da bude to malo i tartufa, daleko bilo, ali možda se desi, da mogu da pojačuju malo neki senzibilitet i tako dalje, pa neki afrodizijac i tako dalje. Dakle, koliko s hranu bolje dolazi do srca? Da čujemo. Ovako, ja verujem da stvarno hrana dolazi, da ima značaja, jel da to da u ljubavi. Ja moram da vam kažem, ja nikad priznajem, evo ovo javno, prvi put ovako, nisam znao nikad da sviram gitaru, znači ili tako, nisam bio neki sportista, ne daj Bože, tako ozbiljna stvar. I onda, kako ja sad ostavim devojke, ja sam morao da znam da kuvam. Znači. Dobro, kako se došli do srca? Kroz pasulj, sarmu ili kako? Ne, čekaj, ne. Sad pazi, sad ti to zavisi, to moraš da oceniš, znači, dobro. To moraš da oceniš, isto polako. Kao što moraš da oceniš kakvu pesmu voli, dobro. Tako moraš da oceniš stavo. Voli da pojede. Eto, dobro. To je to. Vlado, da li si neki put pokušao kroz hranu, ajde mlaci, lepsi i ostale stvari, da li si pokušao kroz hranu neki put da nekoj dami koja ti je bila bitna daš do znanja da si ti takav tip? Jedeš ljuto, kiselo, slatko, gorko, ne znam ni ja, slatko, ja sam, kiselo. Kao što profesor kaže, pokušavao sam malo i da se dodvorim djevojci na taj način. Ovaj, koliko sam uspio, ne znam, ali eto, pokušao sam da pokažem da je pored, ne znam, toga što sam sportista ili, ne znam, izgledam ovako ili onako, da znam nešto i da skuvam. Dobro. U stvari mislim da sam imao uspjeha, da. Kad se sjetim, imao sam uspjeha. Jel mislimo na isto? Da. Hvala ti. Ne, on to verovatno priprema ono jagode sa šlagom i tako to ono najnešto. Le. Ne, nisu jagode sa šlagom. Ozbiljna hrana. Da čujemo šta kažu ceci ili slađa. Da li je ovaj utisak kroz pripremanje hrane normalno. Za vaše supruge, normalno. Momke ili već, šta je bilo već ranije, da li, kako ste delovali na njih, kao vi, kao kuvarica? Pa kažu, ovaj put do muškog srca vodi preko stomaka. Ima još nekih detalja, ali da. Ne bih o njima sada. Da. Dobro? Ne, ali tako se kaže. Dobro. Ove, pa naravno, ove, ja jako volim da kuvam za svoga supruga. Dobro. Naravno i za sebe i... Je li ima neki specijalitet koji je poseban? Ima. Ima, ovaj, moj muž jako voli ribu i riblju čorbu i dobro. Mogu samo ovom da kažem da je izuzetno dobro sprema riblju čorbu. Ali... Ali, što bi rekao, knez, final touch, on uvek mene pita, kaže, dođi, samo probaj, vidi li treba još malo ljutog ili treba ovo... Znači, žena ipak za kraj. Ali je majstor da napravi riblju čorbu. Dobro. E, ovo je put, stvarno. Slađe, da čujemo tebe. Definitivno ovaj, treba muškarcima udovoljavati, vi to volite. Tako. I treba se truditi oko njega bilo kako. Hrana je prva stvar i mislim da svaki muškarac voli sposobnu ženu koja može sve. Bravo! Bravo. I imamo... Idemo, malo nam je vremena ostalo do kraja runde, kratki odgovori. Koje osobine bi trebalo da posjeduje dobar kuvar ili kuvarica? Pre svega da je kreativan, da ima osjećaj ukusa mirisa. Čim sam čuo rod kreativan, znači da je muškarac u pitanju, da, dobro? On je. U slučaju. I naravno da voli da radi to što radi. Vlado? Pa sigurno kreativnost i da voli da jede. Da jede. Da voli da jede, da proba, da će sigurno da... Da, kako da veluješ obućar koji ima loše cipele, na primjer, je li tako? Tako je. Da čujemo šta kaže ova strana. Da bude prvenstveno sređena. Dobro. Tako je. To je definitivno. Sređena, dobro. Da ovaj bude kreativna. Uh-huh. I da bude tanjir zavodljiv sa svog muškarca. Fino. Tako je. Ceco. Potpuno se slažem, se slažem. I posljednje pitanje, ko bolje na kraju kuva? Ko je bolje kuva, muškarci ili žene? Muškarci. Žene. Možemo, čuli ste muškarci, ne vidite. Sve je klizilo kao po loju. I hvala Bogu, niko nije bacio kašiku, a mi već stigli smo do kraja ovog kuvarskog okršaja. Umjesto deserta, dragi gledalci, poslužit ćemo vam... najzanimljivije momente, izvolite.